govoriti. Ovde smo došli da pružimo podršku našoj koleginici iz Trstenika, koje su izmakli stolicu, i svim onim kolegama, Dušanu, Mariji, Neveni, učeniku iz Subotice i svim onim učenicima koji svakodnevno trpe nasilje na koje sve manje reagujemo ili uopšte ne reagujemo. Ministar kaže, pozvao je koleginicu da čuje šta ima ona njemu da kaže i da je sasluša kao čovek. Pa nije dovoljno da Bane pozove Aleksandra, Mariju, Peru, Žiku, Ministarstvo prosvete, Vlada Srbije, dakle svi zajedno treba zajedno da osude nasilje kao pojavu. Privatni razgovori nas ne zanimaju, zanima nas šta oni mogu da urade da nasilja više ne bude. Ministar govori o sinergiji, pazite, o sinergiji koja treba da se stvori kako bismo rešili problem nasilja. Pa koja sinergija kada dobijamo informacije da je danas gradska prosvetna inspekcija iz Beograda dobila nalog da obiđe sve naše škole, to nisu njegove škole, to su naše škole, da ih obiđe, da natera direktore da pokrenu disciplinske postupke protiv nas, protiv nastavnika koji se bore protiv nasilja. Hej, čoveče, dajte da vidimo tog ministra, dajte da vidimo tog direktora škole, tu inspekciju koja će reći otkaz jer se borite protiv nasilja. Aleksandar treba da dobije otkaz jer se bori protiv nasilja, da je sram vas bilo sve. Neka postroji svoje streljačke vodove u vidu direktora, inspektora, sve neka postroji ispred nas i neka im kaže pucaj, neka pucaju jer mi ovde i danas držimo čas. Eto je njihova borba. A sada idemo da mu to sve kažemo u lice. Nećemo više da stojimo ovde, nećemo više da stojimo u učionici i gledamo kako smo vreća za udaranje. Idemo pravo kod njega u kancelariju da mu kažemo. Idemo! Ajde!